Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jedan jednostavan, brz recept, kao što ste navikli od vaše Aurore, nešto jednostavno, nema puno ni namirnica, stvarno je lagano za pripremu. Sigurna sam da ćete da probate ovaj recept, zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Stavit ću u tiganj malo maslinovog ulja. U vruće ulje dodat ću 450 grama očišćenog svežeg spanaća. On je ovako ceo, znači nema potrebe da se secka. Evo spanać kako se lepo spustio. Sad mogu da sklonim to sa šporeta. U drugu šerpu stavit ću 100 grama putera, pa ćemo da stavimo da se to lepo otopi, pa ćemo da napravimo običan bešamel sos. Dodat ću oko 60 grama brašna i 1 litar mleka. Evo, bešamel je gotov, jako je lep, nema grudvica. Dodat ću malo soli, malo bibera i naravno možete da stavite onaj muskatni oraščić. Ja više volim biber. Potrebno je da spanać jako blago samo iseckamo, da nisu onako veliki komadi. U ovaj beli sos dodajemo spanać. Ovdje dodajem 200 grama seckane šunke, onako na veće kockice. To sve lepo promešamo. Lepota jedna, tako lepo miriše na puter i na ovaj spanać. Predivan sos. Treba nam jedan pleh, pa ćemo prvo da stavimo malo sosa po dnu. Trebaju nam kore za lazanje, sveže listove, tako da ću njih da koristim. Stavimo prvi sloj lazanja, a onda stavimo malo fil. Stavit ću malo parmezana, vrlo malo. Ovdje imam jednu onu lopticu sveže mocarele, sira, pa stavimo ovako negde, pomalo. Opet slažemo koru i ove male parčiće. Ja volim tako sve lepo da uklopim, da mi to bude lepo. Jako jedan lep ručak, jedne predivne lazanje. Zdravija varijanta nego sa mesom. Jako ukusne. Biće mi drago ukoliko budete probali jedan fantastičan, brzi, letnji recept. I sad ide ovaj završni deo. Lepo premažemo, malo sira i pečemo na 200 stepeni oko 40 minuta. A sipat ćemo i vrlo malo mleka, vidjet ćete sad. Malo parmezana i ostatak ove sveže mocarele. Pa malo stavimo svuda. Jedan predivan, brz ručak za ove tople dane, a verujte mi, ovo svako voli i mnogo je bolje nego sa mesom. Sad mogu ove predivne lazanje da nosim na pečenje, znači na 200 stepeni oko 40 minuta. Eto jednog lepog recepta, jedne predivne lazanje, jako lepog ukusa, bez mesa. Po meni ove su puno lepše nego sa mesom.
i jako se brzo pripremaju. Biće mi drago ukoliko budete probali ovaj predivan recept. Ovo su lazanja, znači sa spanać, bez mesa, za ljubitelje ovakvih ručkova. Ovo je pun pogodak i za vašu decu ovo svako voli. Eto, pišite mi u komentarima ako budete probali, bit će mi zadovoljstvo, to bi bilo za danas, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.